Pozdrav, ajmo da rešimo jedan zadatak sa testa inteligencije koji je veoma lak, ali ako bacite pogled učinit će vam se da je veoma, veoma težak. Zadatak glasi, broj 72.496 je broj u 1315 isto što i broj 62.134 broj u 97 i broj 85.316 broj u 167. Postavlja se pitanje, ako imamo broj 28.409, je isto kom broju? Znači, dobro razmislite, ja ću vam dati malu pauzu, a kasnije ću u nastavku ovog videa da vam pokažem kako možete lako da dođete do rešenja ovog zadatka, a imat ćete u opisu ovog videa i rešenje ovog zadatka. E sad, za vas koji ste ostali dalje u ovom klipu i treba vam mala pomoć, zapravo ćemo mi ovde cifre da sabiramo. Šta dakle ovde uzimamo? Imate recimo ovaj prvi broj 72.496 i vi uzmete prve tri cifre 724 i saberete te tri cifre 7 plus 2 plus 4, 7 plus 2 je 9 i plus 4 je 13 i to su zapravo prve dve cifre ovog broja 1315. Zatim uzmemo poslednje dve cifre 9 i 6, saberemo 9 plus 6 je 15 i taj broj 15 čini nastavak ove cifre 1315. Ako uradite i za sve ove ostale brojeve, vidjet ćete da se isto tako dobije. Dakle, uzmete prve tri cifre, sabirate, dobijete prvi deo broja i uzmete posljednje dve cifre, sabirate, dobijete drugi deo tog broja i tako ćete dobiti i konačno rešenje. Ako ne uspete, možete da bacite pogled u opisu videa dole ispod koje je rešenje ovog zadatka. To je to za sada. Pozdrav!